već godinama unazad trudimo se da ispričamo priču o svom gradu svuda u svetu i to nam je koliko toliko, odnosno dosta uspešno polazilo za rukom zato što snimamo filmove koje osvajaju nagrade, radimo i Međunarodni festival kratkog filma, ali moja želja od uvek bila da snimimo baš igrano dokumentarni film o svom gradu koji će putem festivala prikazati sve ono što imamo i što je lepo u njemu. Razmišljao sam da to ne sme da bude jedna klasična priča kao svi što je rade, već da to mora da bude originalnije i drugačije od ostalih, da bi uspeli da prođemo i dođemo do tih međunarodnih festivala. Na pamet mi je pala ideja o točku koji bi ispričao tu priču i želao sam da to napišem zajedno sa još nekim. Na pamet mi je pala Srbijanka Stanković, kontaktirao sam je i krenuli smo zajedno u pisanje scenarija. Ispostavilo se da je to veoma uspešno zato što sam ja posle pisanja tog scenarija ipak rešio da to podignem na još jedan veći nivo i da u film uključimo i nešto poznatije, odnosno baš poznate ličnosti iz sveta filma i glume. Tako da sam ja krenuo sa tim scenarijem da se viđam sa njime i dogovaram celu tu priču i kogod je video scenarija stvarno je pohvalio i prihvatio da radi sa nama ovaj film. Kada pišete, najlakše je da pišete, a najteže da pričate o tome zašto pišete, da li je to izazov ili ne. Ovo je bio prvi scenarij o koji sam napisala i po tom scenariju radi se film u kom glumi Branko Cvejić. Ja ne znam šta treba više o tome da kažem. Idemo tonski, sve, ceo tekst, ceo tekst. Tu su naravno Ivica Trajlović koji radi muziku i već poslednjih nekoliko filmova radi muziku zajedno sa mnom, a ti filmovi su izuzetno uspešni, kao eto spomenuo bih Aladin i Čarobna kanta koji je osvojio već 10 nagrada. Svi u svetu su hvalili muziku koji su god gledali naše filmove i tako da nije bilo dileme ko će raditi muziku za film o Prokuplju koji će sigurno ostati godinama. Ja sam u ovom filmu Kotrljanje imao jedan lak i možda dva teža zadatka. Lakši zadatak je bio napraviti muziku za ceo film. Jer kad uzmete jedan film, imate dobar scenario, imate dobre glumce, vidite celu tu radnju, onda vam je lako da napravite muziku za taj film. Teži posao je bio da se uradi dizajn zvuka, da se svi ti glumci snime i uhvate baš u onim njihovim iskrenim trenucima glume, a možda i najteži zadatak od svega toga za mene je bilo da kotrljam točak na plus 40 stepeni. Jer iako je Vujke dao tom točku glas, ja sam mu dao to kotrljanje. Tako da, eto, ja sebe smatram da sam i ja jedan deo te glumačke ekipe. Ja sam se samo kotrljao kroz sreću, obišao jedno prelepo mesto i pronašao ljubav svog života. Hej, malo li? Mislim da ovo, Imate sad ono varijantu, možda da se izvuče milion stvari. Možda taj najteži deo, snimiti jedan glas jednog takvog profesionalca kakav je Vujki ili kakva je Eva Ras, iziskuje od nas posebna naprezanja. Mi smo u Sava centru snimili ta dva naša glumca i bili smo pod velikim stresom, da li ćemo da uhvatimo tu njihovu priču. Na svu sreću, oni su fenomenalni glumci, tako da smo to uradili opušteno, nismo ni primetili da smo to snimili i sve je prošlo okej. Okay. Ja sam, čekam tu već ceo sat u ovoj nedođi. Gde si bre? Budala. Iza kamera su se našli Vojka Naranđelović, koji je isto tu sa mnom već par filmova unazad, i Zvezdan Marković, koji je iz Austrije i koji nam se priključuje i uz pomoć svoje opreme i znanja takođe pomaže da snimimo kvalitetne filmove.
Šta da kažem? Mene je bilo super. Mene je bilo ovo drugi put da radim za Žikicom. Ceo tim je bio okej, okay. Super druženje bilo, stvarno dobro. Žao mi je samo što nisam bio do kraja. Napraviti jedan ovakav film kao svojevrsno umetničko delo, igrano dokumentarni film, ni malo nije lak zadatak. To najbolje zna cela ekipa koja je i s ove i s one strane kamere bila. Od ovog filma se u našoj ekipi priključio i Branislav Rosić, koji je, zahvaljujući kojem smo u stvari uspeli da se kupimo neophodna sredstva da snimimo film, jer ovo je opet nešto mnogo više od onog što smo do sada radili, zato što se radi o gradu u kome živimo i koga želimo da proširimo ime tog grada po svetu. I morali smo da sakupimo određena sredstva koja bi trebala i oko tehnike i oko predprodukcije i postprodukcije, tako da je on se on uputio stvarno od vrata do vrata i sakupljao novac koji je ispostavilo se bio neophodan, zahvaljujući kojom smo uspeli da dovedemo u film i naša poznata imena kao što su Branko Cvejić, Eva Ras i Dragan Vujić Vujke, ali naravno i ne bih zapostavio i sve ostale glumce koji su se zaista izvanredno odglumili, a to su glumci naši iz Prokuplja. Došao sam u film klub Prokuplje upravo sa ovim projektom. Moja želja da se uključim u rad film kluba potiče još od prošle godine, jer sam u to vreme počeo amaterski da se bavim snimanjem nekih filmova o radu i životu škole, svoje škole, gimnazije Prokuplje. Drago mi je da se moj dolazak poklopio sa ovako velikim projektom i drago mi je da sam dobio jednu važnu ulogu, mada mogu da kažem da mi je pripao najteži zadatak, skupljanje novca, to je uvek nepopularno, ali neko je i to morao da odradi. Zahvalan sam ekipi koji su imali poverenje u mene i pomogli mi u svemu. Posebno bih se zahvalio debitantima u ovom filmu koji su odlično uradili svoj posao i odazvali se svom zadatku na najvišem nivou. Mogu im pozavidjeti i profesionalci koji se godinama bave glumom. Kroz oko kamere to sve mnogo lepo izgledalo od samog početka i znao sam da će ovaj film biti nešto izuzetno na kraju. Sad mi je, ali ću se slikam. Ja. Nije bitno gde živite, već kako živite. Pogledajte naš grad u bilo koje doba dana. Izađite na ulicu, puno je života. Stvarno je puno života. Sjajno. Sjajno? Vidite, točak. Točak. Naravno, filma ne bi bilo da nije bilo naših sponzora. Ovom prilikom, a bit će drugih prilika, ja im se u svoje lično ime i u ime film kluba iskreno zahvaljujem. Ja jedva čekam sljedeći put, kad Žikica opet snima neki novi film. I jedva čekam da se družimo opet. Evo imamo film koji će svakako moći da ispriča onu priču koju sam ja zamislio još pre uopšte što sam i znao sa kim ću da radim ovaj film. Proputovao sam ja ceo svet. Video sam mnoga lepa mesta. Ipak, ne mogu da kažem da sam pronašao svoju sreću. Kisar je prokupački dragulj i za mlade, i za stare, i za pesnike, i za slikare. Ovdje postaje jasno zašto ljudi vole Prokuplje. Pogledajte kako je to ušuškano u brdima.